moj čuvar Johnny. U redu, vreme je da vidimo prošlogodišnje ciljeve i uvidimo kako smo prošli. Ubrzavanje čestica, urađeno. Stvoriti mačkosaura, uspeli. Poljubiti Suzan pri zalasku sunca, vidi to, još nije urađeno. I niko od vas ne ide kući, niti će da spava, dok ne smisli nešto što će da natera slatku divnu Suzan Test da me coki. Može jedan super sjajan čoper. Da, tako je, tako je! Polako, ovo je samo proba. Brzo, zamrzni sliku i učitaj program za govor. Lažni Gile, kao pravi. Hej, sestro Test, može poljubac? O, Gile. O, Suzana! O, šta je sad? Na sjajnom sam čoperu i neću da odem dok te ne poljubim! Pogledaj, samo moj sjajni... Ozbiljan sam! Ne odlazim bez poljubca! Malo si plašen. Tebi treba telohranitelj. Neko ko će da se umeša kad god je bling bling u blizini. Naplaćujemo $15 po satu, ali zaštita je zagarantovana. Daću ti $3 za ceo dan. Važi. Počni s testiranjem iluzionog zraka na Evgeniju. Samo zakači ove senzore na svoje pokretne organe. Onda uhvati celu sliku, uperi zrak na bilo koji pokretni objekat, pritisni start da stvoriš iluziju i kontroliši pokrete. Nemam pojma o čemu pričate, ali sam uzbuđen. Evo ga stiže. Hoću da te poljubim, Suzana! Uz zalazak sunca, danas! Pa ako želi poljubac od Suzane, onda će i da dobije poljubac od Suzane. Kao... Sada da projektujem sliku. O, tako si surov, ali baš zabavno surov. Suzana, to si ti! O, Suzana! O, Suzana, učini moj izvanredan život savršenim i dozvoli mi jedan poljubac mali. Bravo! Iako nije zalazak sunca kao na listi, ma kakve veze ima? Pa, bling bling. Mi smo tako dobri čuvari. A, šta? Poljubio sam psa! Ma daj! U redu, koliko vas je platila? Šta? Ne možeš da otkupiš bratovljevu zaštitu. Stvarno, da li je platilo ovoliko možda? Šta želiš, moj gospodaru? Kako ste ono izveli sa psom? To je iluziono zračna stvarčica. Iluziona slika? Pa, dvoje mogu da igraju ovu igru. Suzana Test! Mislio sam to da uradim. Ne mogu da verujem da si prodao svoju sestru Bling Blingu. Znam da se ne slažeš s ovim, ali hoćeš da te povedem do prodavnice i kupim ti kosku? Rekao bi, drago mi je da si prodao svoju sestru Bling Blingu. U redu, ljudi? Zadivite me! Usavršili smo iluzionu tehnologiju sestara Test i dobili ovo. Genijalno! Izgledaju baš kao Suzanine naočare. Samo učitaš Suzaninu sliku na daljinski. Evgenije! Svirao moju noćnu kremu! O, mama! Vikleri i spavačica! Naočare, probajte naočare. Mislim, mama, izgledaš predivno. O, Evgenije, pravi si šarmer. Samo zbog toga ostavit ću te da izvedeš kakav god zao plan da si smislio. Brzo, daj mi sliku komšije Gileta i dodaj mi simulator glasa, pa da konačno dobijem poljubac od Suzane Test! Zaista je lep taj motor. Baš me briga. A gde je moj čuvar Johnny? Wow, vidi Johnny-a na delu. Zaista me štiti. Šta je? Šta ti treba? Pa, treba mi usluga za koju sam ti juče platio. Sam kažeš juče. Neću više da prodajem sestru. Tako je, on voli i poštuje Suzanu i to je mnogo para. Prihvatamo. Znao sam i mislim da Suzani treba novi par naočara. Zašto joj ne biste dali ove možda? Važi. A sad ću da se odvezem kao da sam mnogo razočaran. Sram te bilo, Johnny Test! Opet si me izneverio! Svaka čast, batice.
Nego šta, Suzana? Ja sam Mara. Au, Johnny, trebaju ti naočare. Evo, uzmi Suzanine. Ne, moje oči su u redu. Evo ti nazad tvoje naočare. Volim te. O, Suzana! O, ne. Šta sad ti hoćeš? Komšija Gile. Šta kažeš? Hoćeš da se provozamo? Na mom motoru u romantični zalazak sunca i uz poljubac. Da! Čekaj me! Dao si mu iluzionu tehnologiju i prodao si Suzanu, zar ne? Rekao sam mu da je to loše. Jesam, ali onda mi je kupio odrezak i pristao sam jer obožavam odrezke tako mnogo. Dao mi je mnogo para. Stidim se. A sada stojiš ovdje dok je Suzana u opasnosti. Treba da uradim nešto, jel da? O, Gile. Pogled je božanstven. Molim te, zove me Bling Bling. Znam da zvuči čudno, ali to je ono što Gile želi, a ja sam Gile. U redu, Bling Bling. Odlično! Još samo 5 minuta do zalaska i život će mi biti kompletan! Zamišljao sam ovu scenu uzilijon puta, pa iako to nije to i zasniva se na laži, prihvatam je! Sad ne diraj ništa. Treba da ostanemo nevidljivi ako hoćemo da sprečimo taj poljubac. Mislim da malo preteruješ, Johnny. Stani tamo! Grešim. Šta sad? Uljezi su upali na teritoriju. Stižem odmah! Suzana! Odmah se vraćam i poljubac! Vidi! Upravo si upoznao moje telohranitelje, Johnny Test. Nama je malo neprijatno da budemo telohranitelji. To nam baš i nije u opisu posla. Da, ovi oklopi nas sve žuljaju. O, radije biste otkaz! Dobro smo. A šta vi radite ovde? Hej, vi radite za mene, sećate se? Ne želim novac. Mislim, stvarno želim novac, ali ne mogu da ga uzmem, jer volim svoju sestru i pogrešio sam što sam je prodao. Pa i ja volim tvoju sestru i ima da dobijem taj poljubac, baš kao što sam planirao. A sad me izvinite jer me čeka neki cmokić, zahvaljujući tebi, Johnny Test. Iznenada, loš osjećaj prolazi kroz mene, poput talasa. To je krivica. Da, to je taj osjećaj. Sada nas oslobodi, a ja ću da obavim ostalo. Hej, momci, novac je vaš ako nas pustite. Važi, mrzim ovaj posao. Požuri, sunce već zalazi. A sada je pred nama savršen trenutak. Kako sunce zalazi, imaš li nešto protiv? Da te poljubim? Suzana! Nemoj! Prekasno! Suzanin poljubac pripada meni! Treba da iskinemo naočare. Ne, treba da joj ih strgnemo. Ovo će biti savršen pogodak. Može i to. Gile, jesi li dobro? Gile, reci nešto. Evgenija? Napravio te naočare kroz koje ga vidiš kao Gileta. I sad nećeš da me poljubiš? Poljubim? Ne. Osvetit ću ti se, Johnny Test! Čim budem spektakularno nestao! Ovih dana je mnogo teško spektakularno nestati. Johnny, hoćeš nešto da kažeš Suzani? Nisam ja. Ono drugo. Suzana, izvini što nisam bio bolji čuvar. Trebalo je da se odnosim prema tebi sa više poštovanja. Sada shvatam da nikakav novac nije vredniji od porodičnih veza i poverenja. Pa, i pored toga što si me doveo u groznu situaciju, želim da ti se zahvalim, Batice, jer si me spasao užasnog poljupca. Šta ćeš da mi uradiš? Ali zapamti, osjetljiv sam. Ko ima malo super lepka? Ovo je tako užasavajuće! Skidajte mi naočare! Majko! Mama je svuda! Pa, koliko dugo držite lepak? Oko 5 sati. Lepo. Neka prestane! Tom i Johnny.
U redu, sve što treba je da miš prođe kroz lavirint do sira ovde. I dobit ćemo jednu masnu peticu, 5+++. Napred do sira sad. U redu, plan B. Lavirint! Hoćete da trčim kroz lavirint? Za vas? Učini to, Monteki, i molim te bez priča o anarhiji. Ali bit će anarhije! Nadvladat ćemo sve! Gotovi ste! Anarhija! Pa, gde je Johnny? Eksperiment sa mišjim lavirintom. A šta ako se izgubim tamo ili još gore, mačka uđe u laboratoriju i pojuri me, ili još gore od toga moji neprijatelji Macan Micko provali pokuša da me pojede, mogu da se povredim i... Šta je ovo? Kupon. Dao si nam i važi 3 besplatna eksperimenta. Tako da nećeš da dobiješ ništa za uzvrat, Johnny. Duguješ nam. Sljedeći put kada predložim da im dam kupon, spreči me! Zapamtio. U redu, Johnny. Treba da vežbaš trčanje kroz lavirint prije no što to izvedeš na institutu. Da, bla, bla, bla. Idemo! Pridruži mi se, moj mišlji druže! I zajedno ćemo da vladamo svetom! Anarhija! Monteki, treba da se opustiš. Da, upravo si! Sad, samo nađi sir i 5+++ je naše! Sir. Stvarno? Mislim da dečak voli sir, ali bolje da ga namamite nečim što je više po njegovom ukusu. Kao kuglice od sira, Gazirani sok od limuna i... stripovi, lepljivi slatkiši i igrice. Probaj sve od toga. U redu, Johnny. Nađi! Dobar gazirani sok. Baš smo genijalne. Vidi, Johnny, nema zbog čega da brineš. Samo treba to da ponoviš kasnije na institutu i dobijamo peticu! Stvarno mislim na Macana Micka. Juri me, da mi se osveti. Da, ne bi bilo dobro da budeš miš pred tom ludom mačkom. Opusti se, batice. To sam ja, Macan Micko! Došao sam da se osvetim Johnny u testu! A, to je Micko! Zagledite se! Ne mogu da verujem, gde sam ovo već video? Kao da živim u nekom crtaču. Hajde, gde je on? Gde je Johnny? Nikada ti neću reći gde je Johnny, nikada! Lepo tebe što si došao, Alberte. Malo kasniš, zar ne? Izvini, nisam dobar u sletanju. Mislim da ovaj miš malo liči na Johnny-a. Bravo, Macane! Šta se radi? On je miš? Johnny Test miš? Ovo je najbolji dan u mom životu! A, ja bežim od tebe! Ne možeš da pobegneš, Johnny! Želite li hladne obloge? Ne, uhvatit ću ga! Uhvatit ću ga za tren oka! Gde sam ovo već video? Ovde! Vreme je da mi se pridružiš! Mislim mačka, mislim anarhija! Želite li hladne obloge sada? Rekoh ne! Sad se odmakni! Wow, to je velika mišja rupa! Da. Nećeš da mi pobegneš ovoga puta! Stani, Johnny Test! Nisam znao da je osoba tako dugačka. Koliko puta sam vidio taj kompjuter? Evo ga opet. Hvataj ga! Sasvim od Johnny-a! Ako dospemo do stola, uzet ćemo naš protivzrak i vratit će nas u normalu. Skakući! O, sjajno! Oborio si naš kućni MP3 na kojem radimo. Žao je, ali ne osjećam noge. Pa, dobre vesti su da muzički sistem radi. Oh, kakva je to klasična buka? Miš! Mačak Tom juri miša po mojoj kući. Izvinjavam se, gospodine. Dobro, dakle sad Butler. Ha! Ovoga
Ovoga puta znam da nemaš čekić. Želite li hladne obloge sada? Ne želim hladne obloge, u redu? Šic tome, šic! Metla? Ozbiljno? Bolje da zovi vojsku ako želiš da zaustaviš macana Micka. Jesu li te moje ćerke napravile? Ne, ali su me stvorile svojom tehnologijom. O, žalim što imam decu. Iha! Zamrznut si! Ali mi smo odmrznuti. Mjau! Mjau, mjau! Zašto se i dalje pomera, a ne priča? Jer smo tako podesile? Bez veze. A sad Johnny ne može da priča, ali očigledno da može da piše. Uništit ću te, Joe. Ko je Joe? Uništit ću te, Johnny Test. Johnny je miš, jel da? Da. Nadrljali ste, devojke, kad se odmrznem. Rečite tu mačku da vam uništi brata. I koji još to otac dozvoljava ovako nešto? Nisam dovoljno plaćen za ovo. Pomozimo Johnny-ju. A sad, ko se smeje Montekiju mišu? Uzeo sam borbeno delo sa Johnnyjeve igračke. Imam i ovaj ubistveni mač andaluzijskog viteza. Monteki, to je ražanje za roštilj. Pa? Da li svaka životinja ode friča? Monteki, odmrzni nas. Uzmi zrak, pritisni prekidač i uperi u nas. Ili da ga iskoristim za osvajanje sveta. Kupit ćemo ti 10 kila cheddar sira. Ovde da pritisnem. Čekajte, niste mene odmrzli. Znamo! Uperi zrak u njega, pokušava nešto da nam kaže. Kažem vam da sam ovo već negde video. Osvetit ću ti se već, Johnny Test. Jednog dana, ne danas, očigledno, ali već sledeće nedelje. Pa, gde je tata? Držimo ga zaleđenog, dok ne smislimo dobar izgovor. A kada budemo osvojio svet, preuzet ću univerzum. Da, nemojte da mislite da neću, jer hoću. I to će da bude svemirska anarhija. Monteki, hajde učuti. Kad me odmrznu, dajem otkaz. Odlično, Alberte. Devojke, Johnny, devojke!